svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobroveče. Ja bi sada trebalo da kažem da Zvezda ima pet zvezdenih zvezda, da su u emisiji Balkanskom ulicom bili Dragan Džajić, da je bio Šekularac, da čekamo petu zvezdu, a da je večeras ovde četvrta. Ali ja ću početi drugačije. Sa mnom večeras Vladimir Petrović Pižon, čovek koji je pre nekoliko sati postao po peti put deda. Je li tako? Jeste. Čestitam. Hvala. Sada je skor, koliko unuka i... Četiri unuke i jedan unuk. Četiri prema jedan. A čekajte, imena su kao iz romana, nisam uspela da zapamtim. Danas se rodila Klara. Klara, imao Atinu. Atinu, dobro. Gaju, Stelu i Roka. Roko je muško. Ko je davao imena? Deca. Deca? Da, nisu teli ništa. Nisu vas pitali ništa? Ništa, uopšte. A vi biste neka srbijanska Milutin, tačno sam znala. Tačno sam znala. Hoćemo za ovaj dan, da ste postali po peti put deda, prvo da krenemo sa pesmom, pa ćemo onda da pričamo. Hoćemo. Koju ćemo? Ej, kaže ta, ne. Može i ta, može i ta. Može. Može, ajmo. Ej, kaže tata, obesti se sine, joj, oću tata, suri oko vrata. Ej, kaže tata, obesti se sine, Ovo je bio neplaniran početak. Mi smo se već uigrali pre početka. Jesmo pre početka. Da vam kažem, ja sam sve mislila da je Dule Savić najšarmantniji zvezdaš, ali sada kad sam gledala vas pre ove emisije, Dule će se naljutiti, vi ste šarmantniji, nešto ste mi bolji za kafanu. Pa dobro, nisam neinteresantan u kafani, ali kad popijem. Kad popijete? Ovako nisam. A niste, a? A šta pijete u kafani? Pa pijem sve. Mislim, ne pijem ova žestinu, ne pijem pivo i vino. Dobro, aha. Ali pomanje, već smanjujem. Aha, a nemate ono kao Nobel, pa neki poseban viski, pa poseban konjak? Ne, ne. Vi ste Beograđanin? Jesam, rođeni Beograd. Znači, vaše rodno selo je Beograd. Koji deo Beograda? Pa, rodio sam se kod hipodroma. Do druge godine sam stanovao baš na ulazu, preko puta ulaza hipodroma, ali toga se ne sećam. A u drugoj godini sam se preselio u Makedonsku ulicu, u politiku, u zgradu politike. U zgradu politike? Da. I tu mi otac mi radi u politiku, deda mi radi u politici i brat mi radi u politici. Svi su otišli u penziju iz politike. U Štampari, pretpostavljam da su radili ili? Čale i brat su mi bili električari. Aha. A deda je bio u Štampari. I sećanja na taj period... Pa sećam se, tu sam počeo prve korake, sam imao futbol, sa loptom. Gde je tu, to je stara zgrada? I danas ima terasa u Politikinoj zgradi, staroj. Na terasi? Da, da, tu. I dva put sam pao s te terase. Bila je, boga mi, čupavo, ali nije mi se srećom ništa, gde samo mi krv na usta išla. A mama šta je radila? A mama je bila spremačica u vrtiću. U početku, a posle je bila... Tu kad smo stanovali u politici, jer se razveli tata i mama, ja sam pripao mami. I kada smo se preselili na Zvezdaru, ona je radila u Beku, bila je šnajderka. Aha, u fabrici velikoj. Da, u velikoj fabrici. I šnajderka je bila i tako da... Ja sam prešao, ja i sestra smo prešli sa njom na Zvezdaru. A brat, imate i brata, tako? A brat je ostao sa tatom u Makedonskoj, gde i danas živi. I ko je imao veću slobodu? Ja, vi, sestra, kod mame, vi? Pa, ja sam. Moj brat mi je bio odličan učenik. Stvarno bio je... A vi? Ja nisam. Ja sam bio slan. Ja sam pričao pred unukama. Aha.
Neće oni ovo gledati, ovo je kasno, već sad prošlo 10 sati, idu u krevet na vreme. Znači, bio loš učenik. Pa loš. A šta ste najviše, niste voljeli? Fiskulturu sam najviše volao. Prepostavljam. Jesam imao peticu. Peticu sam. Ovo drugo, dve, ništa nisam voleo. Tako sam prolazio. Voleli su me i nastavnici, bio sam dobar, nisam bio. Ni baraba nekada sam pravio probleme. Vi niste bili nikad baraba? Pa nisam. Niste bili nikad bahati? Ja sam stidljiv bio po prirodi, tako da. E pa nisam baš čula ni da ste bili stidljivi. Jesam bio sam stidljiv. Bili ste stidljivi? Jesam. Tako da gledam ovu Natašu, ovaj kuću, ovo što radi. Aha, humanitarno izgradnja kuća. Da, ja ne mogu da ne zaplačem. Kad ono ljudi se useljavaju, kad vide gde su bili i kad uđu ono meni... Ne smije da pričam. A ako vas pozovem, jedva ste došli, ne volite ovu vrstu intervjua, nije vam bilo loše? Ma nije mi bilo loše, ne volim ja mnogo da pričam. Ali divno pričate. Pa daj Bože. A pozovem vas ja opet za 5 godina i pitam vas, dobar dan, kako ste, šta je bilo iz ovih 5 godina, šta vam se desilo, šta biste volili da mi kažete? Pa da mi unuke osvoje neki turnir. U tenisu. U tenisu. Dobro. Da mi unuk zaigra za 5 godina za pionire Crvene zvezde. Aha. Tako da i on trenira tenis pomalo. A je bolje u futbalu? Voli futbal. Ne znam u čemu je bolje. Aha. Još je mlad. Dobro. Ali je važno da je talentovan. Talentovan, a deca brzo vataju. Tako da on se vrlo lepo snalazi u jednom i u drugom. Tako, eto, to bi volio i da mi ova najstarija unuka, pošto ona se sportom ne bavi, da ona završi neku školu. Fakultet. Fakultet. Sad ima 18, sad upisuje. Da, sad će upisati i da završi fakultet. Onda vas ja zovem za 5 godina. Da, to će. I želimo da tako počnemo emisiju. I Klara da poraste tamo 5 godina. Klara će imati tamo 5 godina. Da me pripoznaje ona. Da. I ona da vidi te snimke. Može i ona da dođe u emisiju. Pa dobro, ta će ona biti najmlađa i najslednja. Jeste. Mnogo vam hvala što ste bili gost. Nema na čemu. Hoćemo još neku pesmu za kraj? Pa trebalo bi. Koju ćemo? Koju ćemo, momci? Šta piše Dunja, pošto nam je Pižon slao? Još te nešto čini izuzetno. Još te nešto čini izuzetno. Hvala. Sada smo u kofani, naručili bi neko vino. Ovako nam ne daju. Pa više mi sam nekako prija pivo, majku. Pivo? Pivo ne smijem da pijem. Što ne smete? Doktor mi zabranio. Doktor? Da. Šta vama fali pa doktor vas zabrani? Zabranio mi doktor, neću da kažem. Nemoj da slušate doktore. Ne. Čaša crvenog vina, to vam je divno. E, to mi nije zabranio. E, pa to pa. Kako pivo? Ali nisam od ono moje vino. Ono vino na kojem piše Pižon. Poštovani gledalci, vidimo se narednog utorka u 22 časa. Recite i vi gledalcima, vašim navijačima, laku noć, da lepo spavaju. Laku noć, zezaši i da osvojimo kup. A Partizanovci? Pa dobro, sad ne može dvoje. Jedan. Ipak ja više volim da... A neki unuci vam navijaju za Partizan? Pa prelaze na Zvezdu. Prelaze, gotovo je. Sami su prešli, nisam ih ja nagovarao. Laku noć i Partizanovcima. Laku noć. Hvala, Donja. Idemo, naš način. Si draga, otišla od mene, ali srca nećeš nikad, nikad za koja voleo nisam, a i sumnjam da ću ikad. Još te nešto čini izuzetno, samo lepota, voleo sam te, volit ću te do kraja života, još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te, volit ću te do kraja života. Znam do kasno prozoriti svetle, tek pred zoru svu se predaš, slutim draga da uzdišeš čas.
sam te i voleću te do kraja života. I još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota. Voleo sam te i voleću te do kraja života. Pitan kao muškarca, tačno da stvarno jednu ženu lepom ne čini samo lepota? Ne. Ne. Koja je najvažnija osobina? A tačno. Karakter. Karakter. Karakter i da nešto zrači iz nje. Da. Hvala. Ma nema veze. Ne, ne, hvala. Predivni ste bili. Hvala se vam. Znate koliko ste vi sladak sagovornik? Ja sad ovo sve moram da razmišljam da nešto nisam lupio. E, ne. Dolaze da osvoje Beograd. Penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na njom.